kako svi započinju svoj dan sa jednakim žarom. Neki zbog umora posustaju na pola, a neki ostaju aktivni tokom čitavog dana. Ostanite i vi aktivni uz Magnetrans, koji vam obezbeđuje dnevni unos magnezijuma brzo i jednostavno, direktnim rastvaranjem granula u ustima bez upotrebe vode. Magnetrans, direktno u vašem ritmu. Hemofarm, svako dobro.